Bok ljudi, danas igramo na mapi sa Snoka, pa krenimo. Koristim novi program za snimanje videa. E sad, jedan traktor nam je upaljen i ne znam koliko sam pojačao ovaj zvuk. Ne znam kako je sad ovaj traktor upaljen i šta on tu radi, ali nema veze, da mu uču njega. A ne mogu. Evo ga, dobra, ajde, ovak ćemo. Dakle, koristim program Relive, to je od AMD-a. Ko što GeForce ima ono svoje. Šta radi onaj John Deere tamo? Dobro, idemo sad ovo sparkirat negdje. Eto ga ljudi, sačekao sam da naraste ono, sad ćemo izaći iz traktora, onda ga ugasimo. E tako. Da neko ne upadne u traktor, pa zaključamo. Ajmo sad u ovaj kombaj što smo kupili. Dakle, ićemo sad raditi silažu za krave, pa ćemo kasnije tek kupiti krave. Kao što čujete po mom glasu, još sam malo prehlađen. A nikako da prođe ta prehlada. Ali nema veze, eto. Bar mogu snimat sad. Ali će mi glas bit par epizoda, tak. E sad stavit ću ovoga na high, ja mislim. Mislim da je tak bolje, a ja ću ići s traktorom. To jest iću s prikolicom pored njega. Prvi put radim silažu na Farmingu 17. Radio sam na nekom serveru, ali nisam ovak sam. Pa dobro ide to. Šta je sad stao? A, preblizu stojim. Onda ćemo ovak negdje tu. A može on to bacat daleko, pa ću, evo ga. Ima dosta razmaka. Malo iznutra. Neka ženska radi. Ma dobro radi, ajde. Za pohvalu. Sad ćemo pustiti da se okrene prvo. Da se ne prevrnemo. Pa nećemo. Jak je ovo John Deere. Jel dosta razmaka? Baš me zanima koliko mogu otići desno. A dobro, neću sad daleko otići, da se moram vraćat. Ovak ću. Evo, prva prikolica je već skoro puna. Dakle, pokažite mi neke mape. Ako imate neke onak malo veće mape. To jest da su veće njive, ne veće mape, ne mora biti velika mapa. Poslije mape sa Snoka koju da igramo. Ne, mislim, nismo još završili ovu mapu, ima tu još dosta stvari, ali da se pripremimo. Evo i ovo je puno. Ništa, idemo mi polako ovo ostavit. Mislim da će biti dobro u tom betonu. Ne znam je li dovoljno, sam kukuruz tu sipa, ali za svaki, za sad ću samo kukuruz ostaviti. Iću naprijed, pa da kasnije kad se vraćam mogu i zasipat. Aha, evo ga. Sipamo, CTRL I se sipa, nisam znao. Dobro, sad sam prvu prikolicu, nema veze. Sad ju moramo spustiti. Pa dobro će to biti. Da vidimo.
Trava. Ima nešto, a ima kukuruza. A dobro, nije trava nego kukuruz, malo sam se zeznio, silaža. Dobro, ne vezi. Idemo sad do ove cure da nastavi se radom. Jedva pričam. Već ste skontali po glasu. Eto ga ljudi, još samo pola njive, možda malo i manje. Ajmo sad u red. Ide to njoj. Eto da vidimo malo ovako naprijeda. Pa sam pratimo ovak ovu liniju po sredini gdje je bio kukuruz. Ide dobro. Bio sam zapao tamo u blatu, morao sam se izvući nekak. To jest tu na njivi sam zapao. Ova zadnja guma mi šlajdrava. Evo vidite kako baca blato. A dobre, nema još puno. Onu drugu njivu tamo preko puta, tu ću napraviti sam. To jest, i ovu radim sam što ću onu njivu bez snimanja, da ne gledate sad čitavo vrijeme silažu. Ili ako hoćete vi mi napišite, ja ću napraviti onu njivu isto silažu, nešto malo u idućoj epizodi, jedno minutu, dvije, pa ćemo onda sa kravama nešto, vidit ćemo kasnije. Ali dobro, sad radimo ovu njivu, pa da. Ova epizoda neće biti dugačka, pošto sad koristimo prvi put ovaj program, pa ću vidjeti kako će ispast to. Ne znam da stavim tag ispred, pošto ono vučem dvije prikolice, ali dobro, ovo je dosta velik traktor. E sad u drugu prikolicu ovaj, iz tovara. John Deere 8530. Već sam 10 puta išao istovariti, treba će nam neka veća prikolica za ovu tu njivu. Pa ne znam, vidit ću koliko ima novaca da prodam nešto iz silosa. Ajde, tu ćemo na početku sad ovo isipat. To ćemo sve jedno izgazit sve. Ne znam li se može na ovom John Deere kupiti još točkova, to jest nadograditi. Ajmo i ovu prikolicu. Eto ga. Ajde ovo izgazimo. Da vidimo izvana kako to izgleda. A mislim da ću moći s ovim gazit. Dosta je velika. Bilo bi dobro da imam više točkova. Zapravo možda i neću moći. Moram vući ukopčan. Kak se ono vuče, okopčavaju. Kak ja tu radije palim. Čekaj da ugasim radio. Da mi ne počne svirat. Evo ga. Dobre, s vučama ćemo moći. Još prikolice kad skinemo. Eto ga ljudi, završavamo zadnji red. To jest, dobre, ostalo je još 3 kukuruza. Treba nam druga prikolica, ovak se brzo napuni. Moram 600 puta ispražnjivat. Da otvorimo vrata malo. Može ovaj prozor otvorit. Ne, to je ovo. Aha, evo ga tu. Eto ga, gotovi smo. Hvala na pomoći. Ajmo sad da ovo ispraznimo.
poslije one druge njive ću staviti da se da fermentira ovaj silaža. O, malo mi čudno sad skrenio traktor. Da, tu tragovi, koliko sam puta prošao već. Dobro, nema puno baš silaže, ali nema veze. Za početak je dovoljno, nećemo baš puno krava kupit. Koliko budemo imali novaca. Eto ga ljudi, isipali smo ovo zadnje sa one njive. Ja ću traktor otići parkirati. Evo ga tu, pošto ću ja ovo radit sada, neću snimat. Ili ostavit ću tu traktor, pa ćete vi mi recite da snimam dok radim ovu njivu ili ne. I ništa ljudi, to je bilo to od ove epizode. Imate link stranice Face-a u deskripciji. Pa posjetite ako već niste, nabacite like tamo, imate sve novosti. Kad će video novi, kad neće, možete dodati na Face, isto ima link u deskripciji. I ništa, vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav!